Apoteke u vanrednom stanju naravno rade i to one za ljude, ali rade i veterinarske apoteke, što je jako važno. Evo nas u jednoj ovde kraj zelene pijace koja i zbog epidemije i ne radi. Darko Milijanović je diplomirani veterinar i evo prilike da nam kaže da li ima dovoljno robe, ima li gužve, kako se poljoprivredni proizvođači i uopšte građani snalaze, dolaze, šta najčešće traže. Pa što se tiče ove naše apoteke ovde, veterinarska apoteka Bako, mi imamo dovoljno robe, snabdevanje je redovno, znači sve kako je bilo pre uvođenja ovog vanrednog stanja, tako je i nastavljeno. Naše mušterije su stalne, tako da one znaju radno vreme, dolaze, nema nekih velikih gužvi, ako nešto treba pozovu i telefonom pa se dogovorimo, tako da sve je ovako u najboljem redu. Šta je ono što se u apoteci najviše traži, odnosno da li je sezona nečega? Pa sada se najviše traži nešto, neka sredstva protiv parazita, protiv insekata, protiv krpelja, zaštita, znači kućnih ljubimaca. Mi ovde radimo, odnosno imamo lekove i za krupnu stoku i za sitne životinje, tako da se dosta uzima preparata i za krave, i za ovce, i za svinje. I pošto je počelo proleće i ima dosta parazita, znači uglavnom to, prodajemo hranu za kućne ljubimce, toga isto ima dovoljno. Znači, ljudi ne prave neke velike zalihe, kupuju za dan, dva i videli su da to ide redovno, tako da u početku su kupovali po neki džak, ali sada to ide sasvim običajno. Tu ima i vitaminsko-mineralnih dodataka, nekih premiksa? Pa da, to sve što je bilo redovno, znači sve se uzima, ljudi već znaju šta im treba, ja im malo nešto pomognem koliko je to u mojoj moći i tako dogovaramo se, tako da sve ide u najboljem redu. Kada pijaca ne radi, čujete i komentare, ali dođu ljudi sa sela kolima, ili tako? Pa dolaze ljudi, uglavnom su ljudi sa sela disciplinovani, javljaju se, drži se rastojanje, malo su se ljudi uželi jednih drugih pa pitaju kada će to prestane, ali nadam se da će da uskoro prestane. I ovako se vidimo, malo maske stavimo i to. Eto, dakle, da podsjetimo ipak na radno vreme, možda je neko zainteresovan, osim naravno kad je vikendom zabrana kretanja. Da, pa radno vreme je bilo od 8 do 15 časova, a sada je od 8 do 13 časova. Umeđu vremenu, znači, ako neko ima nekih problema i nešto, možemo i da se dogovorimo, da se sačekamo i tako. Eto, dakle, posjetili smo jednu veterinarsku apoteku, to je sve što je potrebno za krupnu, sitnu stoku, živinu, verujemo, kućne ljubimce, živina se sad uzimaju pilići ili to tek stiže? Pa to, oni će tek da stignu, malo smo čekali da budemo kako će situacija da se razvija, ali sad u četvrtka će biti neki pilića i tako. Eto, dakle, sve što vam treba možete dobiti i robu i savet, verujemo. Da, savet, naravno.